došli, imali strpljenja da pogledate film koji je Milan napravio, da se zahvalim organizatorima Raških duhovnih svečanosti što su dali šansu da se ovaj film vidi u gradu do koga je nama stalo. Ne zaboravite da ja nosim najlepšu emociju iz Raške onog momenta kad ste mi dali priznanje koje ste dali 2015. godine. Upravo sam sada, od gospodina koji sedi do mene, saznao da je u ovoj sali, na ovoj bini, 1956. sviran koncert rock'n'rolla. Svaka čast Raškoj. U zvaničnoj istoriji Beograda, prvi koncert rock'n'rolla sviran je u februaru 1957. kada je Jimmy Stanić kao vojnik sa džez muzičarima na Kolarcu napravio koncert. Ako je to istina, onda je istina da je u našoj prvoj prestolnici sviran rock'n'roll. U ovakvim okolnostima ne znam šta da kažem. Ovo je 20. premijera koju ovaj film doživljava. Želim da se opet zahvalim gospodinu Parlovu na ovim lepim rečima koje je rekao pre filma. Da vam se zahvalim što ste došli da to pogledate. Verovatno mlađima će biti interesantno, verovatno su saznali nešto. Mi stariji smo se, ja se već 20. put vraćam u to vreme i onda se uvek setim šta sam zaboravio da kažem. To je odlika starosti. Znate, uvek kad gledam 20, ja nikad nisam izašao ni sa jedne predstave. Uvek gledam i kažem, a jebote, kako sam ono zaboravio u tom momentu. Ja se izvinjavam, rekli. Ali uvek kako sam to zaboravio. E, i prosto, znate da smo savršeni. Drugčija bi ovo bila zemlja. Drugčije bismo mi bili ljudi. I drugčiji bi bio život koji živimo. Ali iz naših nesavršenosti smo uspeli da nešto napravimo i da se nečega setimo. I zato se zahvaljujem uvek ljudima koji su imali strpljenja da ovo snime. Jer ovo nije film o meni. Najmanje o meni. Ovo je film o ljudima koji su nas oblikovali. Koji su nama pomogli u jednom momentu u našim životima. Koji su obogatili naše rečnike, koji su obogatili naše duše, koji su nam dali šansu da u jednom važnom momentu budemo deo sveta. E, to je film o njima. I bez njih, ja ne bi stajao danas na ovoj bini, niti bi Milan potrošio 3 godine svog života sa svojom ekipom, jureći moju nervozu po bivšoj Jugoslaviji. Hvala vam još jedan put i želim vam sve najbolje.